Dobar dan svima, moje ime je Katarina Kočetova, imam 19 godina i student sam privatnog univerziteta u Beču, u Austriji pod nazivom MUK. Studiram jazz klavir i takođe se bavim pisanjem autorske muzike od svoje 13. godine. Počela sam da se bavim muzikom sa 6 godina i od tad muzika je u mom svakodnevnom životu. Počela sam od klasične muzike koja mi je dala mnogo znanja, disciplinu i osnovu za kreiranje svoje muzike. Međutim, sa 13 godina sam počela da se bavim džezom uz veliku podršku roditelja i najbližih. I džez muzika mi je definitivno pružila mnogo više slobode i veći interes u stvaranju muzike. Lično sam prošla kroz par faza u svom životu po pitanju žanra kojim želim da se bavim i koji je moj sound, kao i svaki muzičar, i moram priznati da i dalje tražim, ali se bližim odgovoru. Inspiraciju crpim iz različitih žanrova, ljudi, muzičara, životnih situacija i tako dalje. Moja najveća inspiracija je zapravo sve čime sam okružena i ponekad u svemu tome mogu lako da se izgubim, ali još lakše nađem put nazad. Kompozicije koje sam do sada pisala su uvek bile posvećene osobama koje su imale veliki značaj u mom životu i njihov koncept je veoma jednostavan. Melodija koja označava osobu i harmonija koja uglavnom označava mesto, vreme ili situaciju koju povezujem sa tom osobom i ponekad je veoma teško pronaći konkretne stvari. Snimak koji ste prethodno videli je snimak sa mog prošlog koncerta koji se održao u jazz klubu Cve u Beču i ovaj koncert je bio prvi događaj u ovom jazz klubu nakon 2,5 meseca od kako je počeo svima nama težak period uoči COVID-19. Sigurna sam da ljudima trenutno nedostaje umetnost i smatram da većina to zna. Ljudi imaju želju da nauče nešto novo svakog dana i da se kulturno uzdižu. I mislim da bi ovaj period za sve nas bio veoma težak da nema umetnosti, što se i dešavalo. I smatram da je umetnost veoma bitna za čovečanstvo i srećna sam što imam priliku da budem deo toga, kao i mnogi drugi profesionalni ili amaterski muzičari. Svi imamo jednu misiju – da učinimo svet boljim, zanimljivijim i srećnijim. Trenutno živimo u vremenu gde se sve brzo dešava i gde možemo naći sve potrebne informacije koje nas zanimaju. Tehnologija je definitivno pomogla u rastoju čovečanstva i pomoću tehnologije se promenio svet, neki kažu na loše, a neki na bolje. Sama muzika je dobila svoj novi smisao. I muzika kojom se ja bavim se ne bavi većina muzičara na ovom svetu jer je manje prihvatljivija normalnom ljudskom uhu i teže može da se proda. I uzmite za primjer moju generaciju. Odrasli smo drugačije uz različite korene, uz različit način života i uz različitu muziku. Samo umetničko stvaralaštvo se promenilo i promena u muzici i muzički ukus je drugačiji. Ali svi smo mi ljudi različiti i svako ima pravo da sluša što želi i ovakva sitnica zapravo čini neku osobu. Danas postoji mnogo kvalitetne i dobre muzike, ali takođe postoji i potpuna suprotnost. Postoje loše strane u današnjoj muzici, ali postoje i dobre. To znači da je divno to što moja muzika i ne samo moja muzika može da se čuje širom sveta poput različitih muzičkih i medijskih platformi kao što su YouTube, Spotify, iMusic, Deezer, pa čak i Facebook i Instagram. U tom smislu tehnologija je zaista napravila čudo u muzičkom biznisu. Takođe, uz pomoću tehnologije možemo da komponujemo muziku iz svoje sobe uz pomoć različitih muzičkih programa kao što su Logic Pro, Cubase, Sibelius i tako dalje. I sjajan primer toga je Jacob Collier, sjajan muzičar i veliki poznavalac muzike generalno. Uz pomoć tehnologije možemo da naučimo sami sve što želimo jer nam je sve dostupno. Ponekad nismo svesni kakav blagoslov imamo danas i nadam se da će se to promeniti u svakom smislu.